Ajo, a nakon psihologa red je da vidimo i pacijente. Umesto da vreme provode u čitanju knjiga, gledanju serija, slušanju muzike, jednom rečju u čarima izolacije, njih dvojica su produktivni nego ikad. Imaju i želju, imaju i inspiraciju, što složit ćete se, nije normalno. Njihove reportaže rado se gledaju, šeruju i prepričavaju. Oni su Marka Žvaka, Dušan Čavić i Dušan Šaponja. Dobro večer, gospodo, kako je? Ima li korone? Pa, za sad se držim, ali nikad se ne zna, ima i ovih asimptomatskih. Mada stvarno, tu i tamo šmrcnem, ali to uglavnom ujutru kad ustane. Dobro večer, Kesiću, pa nadam se da nema korone, ali ponašam se kao da sam zaražen, pošto verujem da je to jedini način da se ovo što pre završi, da se svi ponašamo kao da smo zaraženi i da maksimalno poštujemo sve mere preventive. Vi ste na neki način bili brži od vlasti, reagovali ste agilnije. Mnogi su nakon vašeg intervjua sa Marijom iz Milana shvatili ozbiljnost i razmere problema sa kojim se suočavamo. Da li ste vi sami nakon tog intervjua pomislili, ok, ovo je ozbiljno? Pa, da, pomislili smo da je ozbiljno, do te mere ozbiljno da sam ja već zakazani šoping u Milanu morao ono zbrda zdola da otkazujem. Pa da, doktorku Mariju Mihajlović iz Evropskog instituta za onkologiju iz Milana, ona je inače molekularni biolog, smo emitovali i snimili 13. marta, znači to je malo pre više od mesec dana i desio se bum sa tim videoklipom, postao je prvi u YouTube trendingu gde su obično neki spotovi koji su u našoj generaciji nerazumljivi. Govorila je o tome kako u radnjima postoje trake, kako su izlepljene trake u smislu razmaka između ljudi, što je danas ono što doživljavamo u prodavnicama. Govorila je o tome koliko se lako prenosi virus. Govorila je o karantinu u kome je Italija bila i to je tuga i nesreća medija i vremena u kojem živimo. Činjenica da nijedan medij sa nacionalnom frekvencijom u tom trenutku nije prenosio relevantne i istinite informacije o onome što nam se sprema i što nam je došlo, već su propagirali šalu na koju si predsednik, jeli, kao što znamo, grohotom smejao. Uvek ste se bavili običnim čovekom, ljudskim sudbinama, navikama, hobijima, manama. Kakav je vaš izveštaj sa terena? Kako se običan čovek nosi sa pandemijom? Šta mu najviše nedostaje, u čemu možda uživa? Pa, običan čovjek se mnogo više igra sa ukućanima nego ranije, mnogo više je anksiozan, pije više nego što je pio i jede, mnogo više jede i stvari su mu omalele. Čini mi se da nam strašno nedostaje bliskost. Odjednom je prestalo to grljenje, pozdravljanje, rukovanje. Meni, a mislim i običnim ljudima, to strašno nedostaje. A u čemu uživamo? Ja mislim da uživamo... Čekaj, u čemu da uživamo? Videli smo u večerašnjoj epizodi i deo vaše priče o penzionerima, stvorenjima noći, kako smo ih nazvali. Kakav vam je utisak bio nakon tog susreta i razgovora sa njima? Pa prvi utisak mi je da mi ih je bilo strašno žao jer smo na licu mesta vidjeli koliko se oni muče i kako je teško da ti jednom nedeljno izađeš i da kupiš sve što ti treba ako nemaš stvarno nikoga ko može da ti donese i onda oni pretovaruju ta kolica, onda s tih kolica opet ispadaju te stvari koje su kupili. Tako da to mora nekako drugačije da se organizuje, da bi oni mogli da imaju sve što im je neophodno za život, a da ne izlaze baš u nedoba. Ono jedino što raduje što se tiče njih je što mi se čini da ih veći broj nego ranije ne veruje onome što im se propoveda, ne veruje onome s kojim bi nam bilo mnogo lakše da se tukao i da je jurio devojke kad je za to bilo vreme. Lucidni su, opaljeni i samo nek nastave u ritmu kojim su krenuli. I dalje nam je svima u lepom sećanju ona vaša čuvena epizoda sa Džonijem Rackovićem i njegovim čuburskim ajmokcem. Pošto je i ova pandemija krenula od jedenja čudnih stvari, da li ste možda razmišljali da odete u Kinu i snimite emisiju o Kinezu koji pravi jelo od slepog miša, takozvani vuhanski ajmokac? Pa da, razmišljali smo, već smo jeli i skakavce i ne znam šta smo sem ajmokca. Probavali, dosta smo probavali ovih pljeskavica i nisam ja siguran da je to krenulo od kuvanja slepog miša, ali ono što bi ja voleo je da vidim tog nultog, opet da otkrijemo tog nultog slepog miša, od koga je navodno sve krenulo.
Vuhanski ajmokac, nažalost, verovatno nikada nećemo snimati, ali živimo u vremenu kad se kašika na velika vrata vratila u naše domove. A što se tiče slepih miševa, mi smo ih snimali u katakombama Petrovaradinske tvrđave, koji su inače najveći kupleraj za sve slepe miševe sa ovih prostora. Kad kažem ovih prostora, mislim na prostore od Beograda do Budimpešte i unaokolo. Tako da, pravda za slepe miševe. Hvala lepo, momci. I na kraju, kratka motivacijona poruka Marke Žvaka, gledalcima 24 minuta. Ali da ne bude fazon Lončar, budite pozitivni. Razmišljajte kao da ste zaraženi, tako će se sve ovo brže završiti i ja verujem da ćemo ići na more. Kada se sve ovo završi, vidimo se na Jepurijadi. Dragi gledalci, podržite Marka Žvaku i na Patreonu, jer ono što Dušan i Dušan već godinama snimaju i tekako vredi gledati. Bye.